Oni to i rade, svi. Bro, posle, ko je sam izmislio priču? Ne, ja nisam rekao da, sam imao da snimaš to. Slobodnuki. E, sad se slave da sad ćete u ovom sezonu. I da te rasnosila neko. Budu sam. Mislim, smo ovdje ispred, ovdje same tu. E, tako. Uki, blistaš kao da si se zaljubio. Kao okay, mi jasno koliko muškarac lepih ulazi, a imam i dačka, tako da generalno. Ne, da ne, u tebe jebi ga. S tobom je spavao. Da, naravno, pa sad. Uki, dobro je Doljančić. Sa mnom nije boravio. Tako je. Doljančić ovdje se kad kjeru. A šta mi fali, izvini. Ja sam da vas lepo poslikamo. Malo pospana. Pa fajn. Moraš se naočeriti. Moram. Dobro, bitno sam, izvini. Ajmo kratko 2-3 minuta odmah, idemo Keti. Ajde, odmah ćemo ovdje. Odmah. Ajde. Evo, Keti, imala si priliku da vidiš odmah ovdje ne par ljudi sa kojima ćeš biti u kući. Kako ti se oni dopadaju? Pa, relativno su okej. Okay. Mislim, meni je to sve super, gdje su mladi, tu je šala. Vole ljudi neki kadar više nego ovi malo drugi, ali dobro, to je sve okej. Okay. E, vidimo da se Ivan ne odvaja od tebe, hoćeš li sa njim unutra biti najbolja prijateljica? Pa, bit ćemo sigurno prijatelji. Mm-hmm. Sad, da li ćemo biti najbolji, to je teška je tema, 10 mjeseci smo unutra. Iz tvojeg ugla sad onako krišu da nam kažeš, kako ti deluju Mijuna i Ša? Pa kulturno, jako kulturno. Da li deluju zaljubljeno? Pa deluju mi pospano i onima. Ne bi sad, nemam pojma. Ne e, a Uroš, kako ti se sviđa? Evo, i e, Uki je super. On je super, on je top. On je stvarno top, svaka čast. Evo, sad je stigla i Barbie. Mm-hmm. Vidim da ste se malo nasmijali kad je ušla. Pa nismo, pa dobro. Devojka je onako i ona je vjerovatno spavala malo manje, pa kao i svi, ali nismo što. E li ima nekog uzbuđenja sad, kao neka euforija da znaš da će sljedeća nedelja već biti u Beloj kući, da će se tamo buditi s nepoznatim ljudima? Ja mislim da ja nisam svjesna još uopšte. Aha. Tako da onako, malo mi je to sve čudno još uvijek, pošto sam u pravi put u ovakvom formatu. Ali više brinemo o nekim stvarima drugim, što će se dešavati u stvari napolju kad uđemo unutra. Tako da, šta ta euforija. Brine? Pa, znaš kako, nama koji imamo decu, to uvijek najteže pada što oni ostaju, mi idemo, mada je već moj sin veliki, ali ipak nije ti sve jedno, stvarno nije. Tako da, eto, to me najviše brine ovako ostalo. E sad, pošto smo se vidjeli na snimanju profila, nakon kad si sela sa sinom, jeste pričali, razgovarali negde, ali ti pričao kako, šta trebaš da se ponašaš? Pa, kao i prošli put što sam rekla, on meni kaže, budi samo ti moja svoja, mama, svoja, onako kakva jesi i to je to. Nemoj da praviš gluposti, vodi računa malo, ali vrati se kući s parama, kao pošto sve će otišlo. I eto, ali dobro, ja nisam neka incidentna ličnost, stvarno. Da li si sad svesna konačno gdje ulaziš kada si došla na pregled, vidiš ovu grupu ljudi? Možda nisi bila do sad svesna, sad već polako jesi. Da, sad već postajem, ali
pa različiti su nema ljudi, nazad. Stvarno. Ne, pa nema nazad, pa to je sad, to je što je. Ali različiti su ljudi i to je okej, okay, različiti karakteri, pa vidjet ćemo. Ko preživi, pričat će. Baš tako. Eto. Preživ, odlično. Hvala puno. Srećno na pregledu. Srećno. Ćao. Treme, šalim se. Gužva, tako da ne bi bože nikome, ali evo me, stigao sam kao i uvek. Na poziv televizije Pink, tako da... Odlično. A poziva? Tako je, ja sam pravi, verni i zakleti Pinkovac i to mora da se zna. Ja uvek dolazim na poziv, nikada ne kasnim, po uzoru na Ljenu Stanišić, Jovanu Jeremić i Jovanu Joksimović. Ajde, sad upadaš unutra pa ćeš poslije dati. Ajde, može. Pa ćeš poslije. Slikali svima. Da, da. Da, da, da. Kako si? Pa evo, oporavio sam se. Oporavio sam se posle onog nemilog događaja. Nosio sam kragnu 7 dana, terapija koja mi je bila prepisana u ortoped, da sam ispoštovao. Juče sam kragnu napokon skinuo. Nasilnik koji me vređao, udarao i pretio još većim batinama je i nađen. Bilo mi je malo psihički loše, 2-3 dana, pao sam neki down, nisam izlazio iz hotela, bio sam i kod drugarice. U svakakom nekom kaosu sam bio, mama je bila tu da mi pomogne, da mi da snagu i da mi izbaci iz stanja u kojeg sam upao, tako da generalno sad se super osjećam. Malo sam se ponovio sa garderobom, sa plastičnim operacijama sam stavio za sada tačku i odlučio sam da se u budućnosti oblačim malo muško. Šaraću u eliti, nosit ću i muško i žensku stvar, ja, na primjer, ovo je muško i mislim da mi super stoji. Tako da generalno na dijeti sam, jedam samo salate, vode, ništa ono nezdravo, tako da mislim prekršio sam dijetu 3 ujutru kad sam naručio neku brzu hranu, ali inače na dijeti sam. E, Uki, reci mi, je li bilo uopšte sada, recimo, straha da izađeš napolje? Mnogo mi je bilo strah i kad god izađem napolje, gledam levo desno da mi neko ne sačeka i da mi neko nešto ne uradi. Baš sam podneo teško psihički ovo što mi se desilo i strah mi i dalje. Jedna čekam da se vratim u elitu, tamo ima obezbeđenje, ne može mi niko ništa i da se vratim u taj neki, tu neku zonu komfora kad sam siguran, 100%. Da, kako ti se dopadaju ovi sada novi utisici? Da, vidio sam da je tu još Šaj Mijana, mislim Šakuša propala zvezda, ništa drugo nisam ni očekivao nego da ga tamo nađem, iskreno. On je nema svoju pevačku karijeru, šokantno mi da Mijana ulazi, jer kao mlada neka devojka koja treba da gradi karijeru, eto, izgleda da je postala reality igračica i da to pevačka karijera može da se oprosti. Ivan Marinković mi je tu, mislim, već očekivan, bebica Teodora, mislim, njih sam već manje i više znao, ostali su mi anonimusi. Nekako, vidio sam ih i nemaju tu neku harizmu, ne zrače. Ja kad sam se pojavio prvi put na sistematskom, ceo sistematski broj o meni, tako zračim. Oni su mi nekako mrtva, ono, voda, ništa specijalno. Za sada, iskreno, malo sam pokušao nešto da pogledam nekih par osoba, ali ne izazivaju mi neke reakcije. Znači, nemaš konkurenciju ove sezone? Pa, mislim da nemam. Generalno, ja sam sama sebi najveća konkurencija. Definitivno, gledaoci će od mene imati ono što su imali na početku. Smeh, šalu, zebanciju, svađe, druženje i osmeh. I samo osmeh. Pa dobro, provokacije, manje više. Samo branim to, gledaoci svi dobro znaju. Tako da, zavisi ko šta smatra provokacijom i kako ko ima percepciju što se tiče tih provokacija. Uroša, će biti ljubav ko naša unutra? Ja mislim da hoće, pošto me dečko ostavio zbog slobe analitičara, tako da eto. Zbog onih poljubaca. Zbog svega, tako da eto, ima par lepih momaka, čuo sam da ulaze, tako da generalno... Jesi već pisao nekom, jer nisam pisao, mar očekujem da ima ne pišu, pa evo sinu Zlate Petrović, prelep muškarac. Sinu Zlate Petrović, tako sam čuo, sad ćemo vidjeti, pa mislim svakakih lepih muškaraca ima, mislim da će pasti na moj šarm i da ću ovaj put da imam popravni, pošto Miću nisam uspeo da osvojim, ove ću možda uspeti. Crnac futbaler? Pa on me zapratio na Instagramu, onako. Pa deluje mi kao da je seksi momak, onako sad ne znam, nikad nisam za nešto u tom nekom smislu. Čoko, jesi nekaj bio sa crncem? Pa dobro, imao sam neku avanturicu, sad na duže vreme. Dobro, ali pa imam evo. Imam sliku. Stvarno. Bož, to, ja sam ono liberalna osoba. Pa dobro, imam i na Instagramu, ne znam da su gledalci. Evo, tri od jednom, to samo kod mene. Tri u jednom, da tako ne kaže pesma. Ali dobro, to je sve bilo prijateljski, tako da eto. Da je možda unutra bude makar jedan. Ideš se
zaljubiš i šta misliš da sam zaslušio? Pa vidio sam, nakon mene pali trenira. Mozak. Ako ima mozak, sve može. Dobro, ja se ne palim na mišiće, ni izgled, palim se. Što veći mozak, što veći IQ, pošto moj IQ je srazmeran Nikoli Tesli. Ja hoću da moj IQ bude Evo Dvarač moj koji je rekao da izgledam kao Ken. Tako da generalno... To su ti iz Ormana, ali ne dajem neko svakome ne značaju. Generalno, hvala svima na podrši, očekuje vas haos. Kako ti se onda opada ovako? Pa ne volim anonimuse i ne volim osobe koje se kače ovako, jer se ja ne kačim ni na koga. Kaže da je Pinkova toliko zvezda. Viki, šta kažeš ti? Nemoj da bežiš, uvaše. Ja sam Pinkova zvezda, ja sam učesnik IDJ show programa i još nekih emisija kada za njih nije ni čula ni videla. Tako da jako sam nervozan. Izgubio sam se, ali uspio sam da dođem. Izvinite što imam cigaretu. Dobro, ja nemam ništa protiv. Što si nervozan? Ajde, što si nervozio? Video si unutra ko se... Mnogo se foliraju ovdje. Ovdje su veliki prodavači magle. Dakle, veliki foliranti. Meni ne smetaju, ali to će ljudi videti. Tako da će poispadati kao da popijete recimo šolju kafu. I a kako će se ti snaći, šta misliš? Pa ja sam na svom terenu, tako da ja volim medije, možda ću se baviti i vašim poslom, na primjer voditeljstvom, tako da jako sam. Šta si poneo tu torbicu? Jako sam. Neko oružje? Pa šminka nije sigurno, fen za kosu nije sigurno, evo krijem cigaru iz poštovanja prema gledalcima, tako da. Šta da vam kažem? Mnogo se zanimljivo oblačeš. Zagorčit ću im život. Imaš... Pa ja sam najlepši, najstilizovaniji, tako je. Ja sam rođen za ovaj posao, a ne ovi anonimusi, kako reče. Ali Uroš kaže da si nebitan. Pa to ćemo vidjeti. Neka malo izgoogla pa će da vidimo ko je bitan, ako ne bitan. Ja mislim da se za njega... Da nije ušao, nikad se ne bi ni čulo ni vidio. Za mene jeste, tako da. E, a na šta si spreman kada dođe sada to verbalno? Da li si spreman i recimo da ideš možda pokušaš fizički? Ako te ne, pa zaravno ja ličim na neko ko će fizički. Ja se borim rečima, ja imam moć govora, ja sam televizičan, harizmatičan i energetičan. Bravo. Tako da niko neće moći da mi priđe. Neka probaju, ali satrči. Ali kako ti se dopadaju budući cimeri? Sve. Pa nezanimljivi su, osim Aleksića Ša, mog brata. Ovog neću ni da spominjem, naravno. Dobro, ajde, Ivan Marinković, ne znam. Đedović i Lep Mića su mi favoriti, njih volim. Mm-hmm. Tako da mnogi mu poređuju sa novinarima, ne znam zašto. Ja bih jako volao da se bavim tekstom. A britak si na jeziku, pa možda zbog toga? Pa britak sam ja, kad bi ti znao. Na svemu i svačemu, tako da... ima jedna pesma gdje Ana Nikolić kaže pritisak 200 sa 100. E to će im se dogoditi. Pravi zemljotrs, kakav niste vidjeli do sada. Odlično. Hvala ti puno. Hvala vam. Ajde, samo malo se pomerite, pošto je svetlo nazad, nećete se vidjeti uopće. Čekaj. Ovo je dosta više. Ne, bravo. Možemo mi se pričati. Možemo mi se kratko. Ali isto ćemo, pošto je kontra svetlo, da. Užasno. Evo ovako, vas nismo do sada vidjeli na snimanju profila, pa evo za početak malo da nam se predstavite. Moje ime je Silvija Patrik, rođena sam u Bečeju, dolazim iz Beča. Ja sam NLP trener u edukaciji. Što to znači? NLP je neurolingvističko programiranje. Okay. To je primjena moderne psihologije uspeha. Bravo. Partner? Moje ime je Simonović Miloš, rođen sam u Aleksincu. Pre 20 godina sam se uselio u Beograd, zadnjih 10 godina živim u Beču, radim kao tato majstor. E, to se vidi, imaš jako zanimljive tetovaže. Negde, pretpostavljam, ulazite kao par, vidim da ste zagrljeni. Mi smo u braku. U braku ste? Da. Bravo. Mnogi brakovi su se u realityu rastavili. Koliko ste vi stabilni u braku vašem i plašite li se da može doći do bilo kakvih nesuglasica između vas? Ne može niko ništa. Jači smo od sudbine. Niste imali problema do sada? Koliko ste dugo zajedno? Zajedno smo 4 mjeseca, venčali smo se prošli vikend. A svi ste sveži? Da. Jeste. A koliko ste dugo bili u vezi pre braka? 3 mjeseca. Wow, svaka dobro. Čast. Znači impulsivni rješavate to odmah. Tako je, nema čekanja. I Silvija, kako ste došli na ideju da uđete u reality? Pa od uvek sam imala neku latentnu želju za to. Uh-huh. I on je bio pokretač, preuzeo je prvi korak i eto. Dobro, više promocija, novac, popularnost,
Pa što se mene tiče, da, meni je za promocija ovog mog novog, recimo, obrazovanja, a njemu vezano za posao. Meni trebaju klijenti, a njemu... Pa njemu treba isto klijenti. Reklama, da. Da li posle ovoga planirate možda se vratiti u Beograd ili ostavite u Beču ili čekati da vidite kako ćete... Pa ja bih ostala u Beču, ali dobro, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Da li ima neka tetovaža na tvom telu, pretpostavljam da si ceo išaran, zbog koje se kaješ ili ne? Ne, ali ima ono koju se ponosi, to je ovo. Da. A to je? A ovo imaš Silviju istetovirano, evo tek sad vidim, svaka čast. A s obzirom na to da ulazite kao para, svedoci smo da su se mnogi brakovi raspali pred kamerama, da li se plašite da neko može da poljulja vašu vezu? Ne plašim se. Ne, kako apsolutno. Vam se... Da ulazimo sa tim stavom, onda ne bismo ni kretali, pošto ono što nas dvoje imamo. Kako vam se čine ovi sada ljudi koji ulaze, sa njima ćete deliti spavaću sobu? Meni je ovo sve interesantno. E, kola znam, tako da. A znaš ih, koga je to? Znam Šala, znam Stefana Karića. Sa njima se družiš, dobar se s njima, okej? A recimo Uroš, sa ta ekipa tu drugih ljudi koja je unutra, koja je došla? Pa interesantnije, da čekam da ih upoznam generalno. Dobro, kakvi ste ovako što se tiče verbalnog svađanja, jel ulazite u neke, hoćete ulaziti u neke rasprave ili ćete biti po strani? Pa, sam NLP to je primjena moderne psihologije uspeha, koja znači ti ih dovodiš do ludila i šalješ na vrata? Ne, generalno to na način nošenja sa emocijama, ja tako da promjena uverenja i da, recimo sa te rasprave, te uvrede, da to jednostavno nije način komunikacije i da se može na drugačiji način da se reši. Kako su vaši najbliže reagovali na odluku da uđete u reality? Naši roditelji su stariji, tako da su rekli, deco, radite što hoćete, to je to. Da li ti je neko rekao da podsjećaš na Aleksandru Nikolić, ona je bila pobednica Zadruge? Ne. 7, 6. S Andrejanom Čekić su me poredili, da Čekićku baš jeste, reći, da. Ali za nju nisam. Evo sad. Hvala, ona mi je baš lepa. Da, odlično. Evo srećno unutra. Hvala vam najlepše. I srećno na pregledu. Hvala vam. Hvala vam. Može... Malo da se pominjamo, zalipili smo se sad. Dobar. Isključimo ovaj ton. Neki poljubat. Hajde su, jeste vas ikada odvojati? Da. Ma možeš kao možeš. Lepše, zato što sam stvarno nešto pospana, ne mislim baš u fazonu. Aj dobro, ti stoje. Može jedan poljubac, to moramo da tražimo. Hvala vam. Ćao se, evo možeš za početak da nam se predstaviš, pošto tebe nismo stigli da usnimimo na profilima. Ćao, ja sam Marinko Ćulom, poznati kao Mare. Dolazim iz Žablja, imam 34 godine, bivši sam političar, bio sam na lokalu na funkciji i sada želim da pokušam da uđem malo u elitu, da vidim kako je i to. Uložiš kao slobodan, pa zauzeti se? Kao slobodan. Ovo što si vidio sam sada devojke koje su sada došle na sistematski, verujem da si pratio i koje snimao profile, da li postoji neka devojka koja tebi zabava za oči? Pa ja moram prvo da popričam sa tom devojkom, ne gledam samo fizički izgled i kad se sklope tu kockice, možda se i desi nešto. Mare, reci mi, kako je došlo do odluke iz politike u reality, jesi pratio, ko te preporučio, sa kim si razgovarao? Pa iskreno, slučajno sam ušao. Bio sam s jednom drugaricom koja me preporučila, u produkciji su se oduševili s mojim profilom i... Jesi li pratio unazad, godinama unazad za reality? Pratio sam. Nisam redovno, ali pratio sam. Šta misliš o Niti prošlogodišnjoj pobednici? Pa, normalna je devojka. Mislim, moj tip je, iskreno. Ukoliko se desi da ona opet uđe u reality, da li će ti smetati to što zauzete, što ima momka da bi ti tu nešto radio? Ne, to ne radi. Samo slobodne devojke i... To je to. Mare, koji su tvoji aduti? Šta je ono što će ti pokazati da te zadrža unutra 10 meseci? Pa ja sam staložen dečko. Žabalj je kod Novog Sada i mi smo tako smireni. I vidjet ćemo, nikad nisam bio u takvoj situaciji, teško nas iznervirati. I pokušat ću da se suzdržim oko svađa i svega i da posavetujem. Treba samo biti čovek i pomoći drugima. Evo, imamo iz Novog Sada i braću Dragojevića, ili njih poznaješ? Ne znam, ne poznajem ih lično.
Ne poznaješ ih lično, dobro, ali imaš, jel, ne mogu da se setim sad ljudi iz Novog Sada koji su bili u realityu. I Aleksandra Subotić živi u Novom Sadu. Da, ona je udata u Novom Sadu. Ne poznajem njih lično, ali... Kako ti se čine ovi budući cimeri sa kojima ćeš deliti spavaću sobu? Pa iskreno, ima svakak. Ko ti privukao pažnju? Pa nisam još uvek stupio u kontakt sa nekim malo duže. Jesi, ja malo pre si komunicirao s Urošem, vidim da, da ti se on obraća. Pokušao sam telefon da mu popravim, ja studirao sam informacijone tehnologije, pa mu se pokvario telefon, pa ajde da pomognemo čoveku. Ostatak ekipe, evo video si tu i neka stara lica, Ivan Marinković, Mio Naša, dosta njih tih starih. Pa okej, okay, su... pričao sam sa Stefanom Karićem i mnogi ljudi su mi rekli za njega da je dobar dečko i da s njim se družim. Dobro, znači savjetuju te lepo. O, da, da. Kakav tako si je kada su u pitanju svađe, jel umeš da se svađaš ili ćeš i dalje biti kao novosađen ako lala, smiren, nećeš ulaziti u konflikte? Pa vidjet ćemo, umem ja da eksplodiram, ja sam mrak, ali kada eksplodiram to je haos. A da li se plašiš da će zatvoren prostor nekako uticati na tebe? Kažem vam, nikada nisam bio u takvoj situaciji, ali sigurno će uticati. Tu nema gde da se pobegne. Ko ti ne prija, moraš biti opet sa njim i... A s obzirom na to da će biti dva realitija koji su povezani, Farma i Elita, da li misli da će se snaći i na Farmi ukoliko se desi da odlukom publike odnošno počne? Ja sam sa sela inače. I mi imamo znači, i stoke i svega, znam sve da radim i to meni nije problem. Bravo. Hvala ti puno i puno sreće ti želim. Ništa, hvala vama. Hvala. Ćao, Kristina, kako si? Pa, onako, nisam loša. Šta ti se desilo, kažeš, nisi nešto raspoložena od jutros? Kada vadim krv, padam u nesvest. Stvarno, jesi se uplašila? Da, zato što se baš plašim igle. I ti prozvala na pravu? Pa nije. Dobro je bila, hvala Bogu. E, ne znam, jesi ispratila, evo, mnogi si reakcije izazvala nakon što smo radili kada si snimala profil, radili smo intervju sa tobom. Mnogi su komentari da nisi spremna za reality, da si mnogo mlada, da se nećeš snaći. Da. Jesi iščitala to sve? Pa, iskreno ti kažem, nisam čitala komentare, drugarica su mi slala, mama mi je slala, ja ništa nisam čitala, čak nisam pogledala ni intervju. A? Rekla mama posle ti komentara ja, da li je pametno da ulazim ili nije? Pa rekla mi da je pametno da ulazim, ali razočarana je zbog svega što sam rekla. Stvarno? Ali ja sam samo bila najviše, iskrena. Na što najviše misliš? Na dva abortusa. A znala za to? Pa znala je, ali... Nije ja želela da se to znala. Da, ali ja sam samo bila iskrena, svakako bi se saznala. Mm. Tako je, tako svakako ćeš o tome i pričati i objasniti. E sad mene zanima, da li su ti se javili ti momci s kojima si imala te abortuse, jesu te nešto pitali, kao da li se plaše da ćeš otkriti njihova imena? Da, javio mi se jedan bivši dečko, ovaj drugi mi se nije javio i uplašio se sve. Čak mi se javio njegov brat i molio me bukvalno da ih ne pominjem. Ja sam rekla da ću ih ja pominjati. Da ti zapretio posle toga? Pa nije. A šta će se desiti ukoliko taj tvoj bivši momak uđe u reality da prosto... I on izne sa svoju stranu priče? Pa ništa, napravila bi mu pakao, kao što sam već rekla. Jesi mu već napravila pakao? Pa malo. Čula sam da se razvodi. Posle mojih izjava da smo i dalje u kontaktu. Stvarno? Da. Inače, čuli smo da ste imale ti i ona neke razmirice. Mrvica ti, mrvica jeste. Okay. Bilo nekih svađa između vas dve? Pa, nas dvije se uglavnom svađamo zato što ja mnogo histeričnim i mnogo znači za stvari, mnogo paničnim, zbog toga ako momaka nikad ne možemo se posvađamo. Ma te nekad počupala? Pa nije. Nije još uvek. Ali u reality. Znači, zbližile ste se sa Munjezom i proveli ste neko vreme kod njega. Šta se tu dešavalo? Pa ništa. Koja se tu smuvala? Ona kaže, ona nije... Da li si se ti smuvala? Ne. Koja je se smuvala? Pa nijedna od nas dvije. Pa. Je hteo obe, trojku, šta je hteo? Božda. Nećemo pričati o tome. Sigurna trojka. Zasigurna. Zasigurna. Kažeš, tvoj bivši momak se razvodi sada zbog kontakta koji si imala sa njim. Da li ti si javila njegova supruga? Nije mi se javila još uvek. Pre mi se javila, a sad me trenutno blokirala. A znaš ti nju? Znam ju. Ali očekujem da me blokira i da mi se javi. Čekaj, jeste iz istog mesta, iz istog kraja na tom? Ne, ja sam iz Čačka, oni su iz neke Selendre, znači 45 minuta od Čačka. Čekaj, evo, da li ste vas dvoje možda bili u to vreme? Da li je varao suprugu sa tobom možda? Da, jeste. Zato se i uplašio. On je svaku devojku prevario sa mnom, mene nikad nije prevario. A zašto si onda abortirala? Zašto mu nisi rodila to dijete kad je već tolika strast i ljubav prema tebi? Pa sam se sprema, budem ona mlada mama, imam 20 godina punim oktobra. E, sad, a zašto si pristala onda da budeš druga? Kažeš sa tobom je varao svaku? Mnogo sam ga voljela. I bila sam glupa i naivna, tako kažem. Jel ga voliš i dalje? Pa
Pa, možda. To je dobar frajer kad si toliko luda za njim. Pa moje drugarice kaže da su svi moji bivši užasni. A čekaj, u kakvim je on odnosima sad sa tom suprugom? Jel možda čekaju dete? Pa ja sam čula da je ona trudna i da su zbog toga ono, kao ostali zajedno, trebali su se razvode posle odmah, ukolno mjesec dana posle nego što su venčali, ali eto, čula sam. Kristina, mnogi komentarišu i tvoje obrazovanje. Ti si rekla da si završila samo osnovnu školu, je li tako? Nisi srednju? Ne, srednju sam završila. A jesi završila srednju? Da, pa, modni dizajn. Mašinsko stavljanje. Da, to je druga devojka, izvini, pomeša sam vas. Jer ima i oni koji imaju samo osnovno obrazovanje. Ne, imam i srednju. Je to srce posvećeno upravo tom dečku koga sam spominjala? Da, i ova. Znači, obeležena. Da. Hoćeš li skidati da je to važno? Ne, nekam se uopšte. I da opet bih uradila isto. Znaš kako s osmijehom govoriš o tom njegovom razvodu? Ti je drago što si ti uništila neki odnos? Pa nije mi drago, ali... Što bi radila kada bi ona sutra njegove žene nešto ubijala? Pa znam da ne bi. Znaš što mene zanima, pošto si evo nekako na neki način razočarana u momke, jel bi možda prešla na devojke? Pa nikad se ne zna. Stvarno? Da li si nekad eksperimentisala s devojkom? Ne, nikada. Ali si otvorena, mislim, mogla bi Okej, nisi ograničena da su kao strekno, ne. Znači, ako te matora smuva, gotovo je. Pa vidit ćemo. A liči na nitu. A liči na nitu, da, jako ličiš na nitu. Podsjećaš baš. To mi svi kažu, ali ja ne vidim neke. Dobar, Kristina, šta ti kažem, puno sreće. Srećno. I vidimo se uskoro. Hvala ti. Hvala, čao. Dobro, Stefane, pa da nam se ne javiš uopšte. E, pa ušao sam... Videli smo kad si ušao. Jesi dobro? Samo da završim pa će... E, ajde, super, važi. Stefan si inače sprijateljio sa ovom Barbie, da znate. Da. Barbie moj. Ja sam Ken, Ken. Bacao na luksa mi je. Ja sam Ken! Joj, majko, što je... Pa da zapevamo duet. Kao nekad u lepa vremena. Kao nekad u osu. Šta se ti mali smeš? Evo, tebe u punom sjaju. Evo, mene u punom sjaju. Evo, pošto vidim da su bili neki komentari kakva li ova bez šminke. Evo, ja sam danas namerno došla bez šminke, bez pudera na licu da se vidi ta lepota. Znam da će uvek da bude negativnih komentara i hejtera. Ali ti komentari ne mogu da poljuljaju mene, moj život i moju energiju. Tako da ne obazirem se na hejtere. Hvala ljudima koji me podržavaju i vole. Evo, namjerno nisam obukla roze, da ne bude ja vidi. Evo, imaju patike, pa malo za promjenu, da vidimo kako to izgleda bez šminke i bez roze kombinacije. Za jednu promjenu, eto. Evo, spremaš se polako, došla si na pregled. Jesi zdrava, sve u redu? Naravno, uvek. Da li možeš za druge da garantuješ da su zdravi? Pa, svi su na neki način malo bolesni, ali dobro, šalim se naravno. Šalim se, zdravi smo naravno. A šta sve obuhvata ovaj sistemski pregled? Šta radite unutra? Radimo svašta, proveravamo psihičko stanje, proveravamo naravno srce i tako dalje. Što se kaže, odadoš. Evo, Marinković ti se malo podsmevao, malo te zadirkivao. Ma nije, on je, nije, dobar je, Marinković je dobar. Namešta ti neke tipove unutra, kažu evo, Barbie je za tebe, ovom drugom deci. Pa dobro, mora na neki način da stupi ovaj kontakt sa mnom. Pa kako to, drugačije? Pa možda on hoće da te muva. Pa dobro, s obzirom se znamo od pre, vide onda nema šanse, pa sad ajde malo da prebaci na nekog drugog. A i video da si situirana, verovatno, pa je hteo da... Pa, zna. Da. Ti si rekla da bi voljela da muškarac dođe kod tebe kući. Da preuzme sve to. Znamo da imaš sve i svašta. Šta imaš? Koliko je to bogatstvo? A, mnogo vi pitate. Morate da dođete da vidite. Pečenjara, pekara. Mesara, prodavnica. Neću da pričam puno o privatnom životu jer kažu ko priča, ko se hvali, taj nema ništa. Tako da ljudi znaju ko je Bojana Barbie. A su ti nekad dopali reket? Ne smeju, mislim ne smeju, nego svi ti reketaši su moji dobri prijatelji, mi se družimo, ja im pevam, tako da ne smeju, nego neće, zato što me vole i bodre i podržavaju i oni su jako dobri prijatelji prvenstveno i ja im uvek pevam te proslave, tako da...
Koliko ti zarađuješ na mesečnom nivou od svih tih prihoda? Ako vam kažem, ne bi verovali da zarađujem više nego recimo u reality show, što ću možda zarađivati, ali otprilike svede se na isto, ali ovdje naravno dobijemo mnogo veću reklamu. Pink je pink. Znači ti zbog reklame. Kako će sad šabački vašar bez tebe? Kako? I svi ostali vašari. Ali navikli smo, mislim, stvarno negde. Pa mora malo i bez mene da vide, da se vidi kako je kad nema mene, osjetit će se znatno manji pazar tih, da kažem, šatri. Jes. Čekaj, si bolja od Vende? A nemoj da me upoređuješ sa drugima, ja sam unikat, kao što smo rekli, nema upoređivanja, ja sam originalna, jedna, jedina, autentična. Dobro, zato što je ona kraljica vašara, zato pitam. Ako si malo više pratio moje, video bi da, kao što sam i rekla, da pevam sve svirke, dakle, video bi ti restorane, ne bi samo polemisao vašarima, uhvatio si se vašara, ne znam zašto. Ja sam rekla da sam pevačica koja peva i vašere, i svadbe, i klubove, i diskoteke, i svi znaju za mene. Jel bi nam otpevala nešto? Da si naučila Bengu? Nisam naučila, to ću ti pevam. A za slatku malu? Šta će ti njen broj, što da ti ga dam? Nisi ti za nju, zverka si mala. Šta će ti njen broj, što da ti ga dam? Ono što bi s njom, uradi sam. E, sad će Marinković da radi sam. Nema pauza, nema Marinkoviću. Bravo, bravo. Barbie, šta da ti kažemo? Dođu, Barbie. A, popevat ću ti u Rija. A to ćeš ti meni da pevaš. To ćeš ti... To ćeš ti meni da pevaš u realiziju, a ja ću tebi ovaj to drugo. Komšini, to se da zove policiju, kaže ti. Gde god se ja pojavim, napravi pometnju. Nije bila pometnja dok ja nisam došla da dam intervju, tako da, eto još jedan dokaz gde se ja pojavim, to je kraj. To je pometnja, evo, vidi, svi reaguju. Unutra detalje tvog odnosa sa Mitrom Ilićem. A nemoj ti meni odnose, otkud ti znaš da li... Ja nisam rekla da li je bilo nešto ili nije bilo, rekla sam da bih želela da snimim duet sa najvećim zvezdom. Mitar Mirić je za mene pevačina koji ima izuzetno veliki broj hitova. Mitar Mirić je jedan. Dakle, ako bi mi ponudili da snimim duet, evo, odričem se svog honorara za taj jedan duet sa Mitrom Mirić. Jesi videla ovo novo što odradi na licu, kako izgleda? Lep čovjek, šta da kažem. Znaš nešto od njega da nam otpraš? Ko je ti omiljen? Živela ljubav, kažimo sada u glas. Prokleti bili svi koji rastave nas. Živela ljubav, kažimo sada u glas. Prokleti bili svi koji rastave nas. Bravo, Barbi, svaka čast. Evo, mi ti želimo sreću na lekarskom, da bude sve kako treba. Hvala ti. I one su se potom distancirale. Jao, ne može ovom Goranu ništa da promakne, a ja sve fin. Svaka ti čast, stvarno radiš svoj posao na posto.